A muzičke? Stolice! Da li su svi imali stolicu? Da! Da li treba da sklonim neku? Ne, treba! Koliko? Jednu! Jednu, dve? Aplauza nikog moja.
Plavi. Ja nameštam stolice. Vi ne smete da dirate stolice. Pa ja i oni opet diraju. Evo gledaj. Po mene. Param. Pam param param. Param. Pam param param. Param. Pam param param. Pam param param. Gledaj. Čekaj malo, čekaj. Aplauza! Da sklonim stolice. Bude gnezdo mi laski, ne beži jer nisi boži. Neko, ne, pomeraj. Pa nemoj! Pa ne pomeraj! Mama, mama, tamo! Ima pauza, Elenu! Želim ja tu moj glavi, kako više? Kako više? Ne! Dobro, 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 idemo dalje, nerešeno, dobro, dobro. Ne diraj. Pa nema toga. Nije nerešeno, ti stoliš ovako i čekaj samo da stane muzika. Odaj, okolo, ne diraj. Nisi, Jelena, nisi. Aplauz za Mikaela. Ja sam to. Nije još. Nadija, ne rastoji to, Nadija. Aplauz za Helenu. Ne, polufinale, play-off. Đuro, ne obraći pažnju na njega. Koncentriši se na stolicu. Ne gledaj protivnike. Ne, mi je da vas znači! Ja mi polupa. Veliko finale, play-off. Znači da sebe svaki put kad prođeš. A nema toga! I aplauz za pobednika! Uvijek!